Dame i gospodo narodni poslanici, da bi jedna država imala političku i ekonomsku moć, treba da ima ekonomiju koja to može da garantuje. Ja smatram da mi nismo dovoljno iskoristili poljoprivredne resurse, nismo dovoljno iskoristili ono što možemo u poljoprivredi da uradimo i treba da se ugledamo na zemlje koje u toj oblasti prednjače, to su Holandija i Danska, ja mislim uz malo bolju organizaciju, uz redovnu isplatu subvencija i uz veće subvencije, one se mogu obezbediti samo razvojem prerađivačke industrije koja može da povuče poljoprivrednu proizvodnju i da garantuje i da jemči te veće podsticaje koji treba da budu makar blizu evropskih podsticaja. S obzirom da naši poljoprivrednici su znatno snalažljiviji, s obzirom da su znatno vredniji, ja verujem da mogu da naprave čak i bolje rezultate nego što to čini Holandija i Danska, koje zajedno imaju izvoz poljoprivrednih proizvoda i prehrambene vrednosti od 100 milijardi. Trenutni naš izvoz je negde maksimalno na 2,7 milijardi, ja verujem da to valja unapređivati i da na takav način zbrinemo i seljake i radnike, da jedni i drugi imaju posla i hleba. Svako ljudsko biće, pa i oni koje je Demokratska stranka ostavila bez posla, oni otpušteni, oni slabo plaćeni, imaju pravo da imaju česti dom, pristojan posao, pošten posao i pristojnu zaradu. S tim u vezi, ja podržavam ovaj zakon, a moj amandman je samo pokušaj da ispromovišem poljoprivrednu politiku za koju se zalaže moja stranka i za koju verujem da može da garantuje prosperitet ovoj državi. Hvala. Hvala kolega Rističeviću. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Srbislav Filipović. Da li...